I znam da je ova naša slika gumena. Jel gumena? Aha, gumenkasta. Gumenkasta, a? Da, da. Aha. Šta si ti sve slušala mamu i tatu? Ispričaj, ajde Deda Mrazu da on zna. Svašta. Svašta, a? Svašta. Pa nešto, ajde. Slušala sam, evo, mamu sam poslušala da sredimo slavu. Pa sam tatu poslušala, Da krećeš, a? nego da kako se zove, da idem na vreme u WC. A dobro, to je. Da, više nije piškila u gaćice kad smo rekli da se... Samo kad budemo mala. Pa dobro, ti sad velika devojka, tako? Sad još malo u školu. Sada. Jeste, sad to malo rano se ide u Ali školu. tebi ću da dobijem tofi, konjić. Jel tako? Jedini konjić koji ima osjećanje. Kad sam baš htjela. Kad čuje buku uplaši se. Da čudo od konjića, a? I šta još ti htjela da dobiješ? Žamblinu balerinu i šušu bebu. Nešto ta dva, pa ti šta hoćeš. Vidjet ćemo. Ali ja bi mišao šušu bebu. Šušu bebu, a? Imam milion beba. Sluša patuljak, nema, vidi kako, pogledaj kako te sluša. Prati se. Aha. Šta bi ja još mogla Šilja tu uvi, a? se gleda tamo gore na drugu stranu. Ušao ti patuljak, a? To će sutra. Zabili smo. Ne sad, Danas ne! ne sad. Tata mi je Kad pravio ovdje vočkastu tortu. Voćkastu tortu. Pa smo mu mi pomagali. Bez fila. uopšte svilo. Dodavali, Ne pamtim uopšte. pomagali smo tako što smo jeli kolutića. Pa dobro ste mu pomagali, a? To je bilo dobro pomoć. I čapala sam kuglice od glave. I tata je pravio malo... I tata je malo pravio košnice. Jel košnica? Aha. Kako se zove vrsta kolana? Sa banana. Mam jedan skoro uspeo. Ali Jedan nije je uspeo. skoro uspio. Ali tatin skroz skokao, isti. Isti, a? Pa tata je čudo. Tata sve može. Pa znači tata treba da dobije najviše poklona u stvari. Ne treba. Ne treba normalno. Sad velik, tata sad velik. Tako, on sam sebi kupi poklon. Da. Ili mu dece daju, znaš, ja sam tati dala kamion zato što mi je on kupio iz Kine kostim Snežan. Pomozi mi. Pomozi malo. Baku ne. Da, pusti se, sad ne treba ništa da objašnjaš više. Sve smo čuli. Sve čuli. Dovoljno smo čuli. Znači dobit će neki poklončić. Ne poklonči, dupli poklon. Deda Mraz mi je obećao. Dupli. Da. Dupli. Ali nemoj da zaboraviš. Neću se zaboraviti. Da te nađe Deda Mraz. Da te 31. decembra, 17 dana. Nemoj da se brineš, patuljak je sve zapisao. I I zabav. Božić Bata je sve zapisao. Tako je, tako je. On će negde ispod tebe. Aha. On će negde ispod tebe. Ispod tamo, da, Božić, da. Ispod.